jedem koga, ali vidiš, znaš koliko jedem, koliko se... Zadrti i kod nas ti je riječ, ono, kod Albanaca je to obesa, kod nas ti je riječ kad ti dam i to... Dobro, meni nisi dao reći, možda ja spiš moju tortu. Bile su dve torte od Alex i moje maturine i imala. Ovo, podijelili su moju tamo torta? I sad kao ova Milica malo brni krusti psiva, ko što će kaže. Kao, ste podijelili torte, drago mi da smo počestili. Nemoj, šta ćeš mi sa toga? Ja nemoj, da, pa beži, brate, si lud. Ja sam sklonila tortu. Ne bi je uzeo vidi druga. Si lud, bre. Ja sam sklonila tortu, rekla sam maturi, da je za tebe, mene, Maju, ša. To je to. Tako sam rekla, možda pitati. Znači, ja sam odvojila za nas. Kao što uvek delim nama. E, pravit ćeš mi društvo do 8, idem kod prizora. Koliko sati? Čemu se sjećam? Do 8 ne praviš društvo. Do 6 do 5. Do 5. Za 10 minuta. A ne može. Za šta ću da radim sama? Skidaj šminku. Pa ja ću skinem šminku za 10 minuta. Za kakvi 10, za 2 minuta skinut ću šminku. Kuku, mene je pojela trema. Ja samo čekam da vidim kako sam... Ajde, preslatke ste bile, vratu. E, a ja sam mislila da će mene da izračete i samo tako, u stvari ne. Baš ne bilo okej. Ja nešto se potrudili da još ukostimo oko ovog... Jedini smo se izdvajali što se tiče kostima. Nemo šta si nema ušao, ali, a, znaš, brate, i što smo stavili malo sjajaj. Koliko smo mi vežbali, ništa nismo radili kako treba, ali ispalo je sve super. Zato što se opišite da mi opišete samo ko je kome bacio salatu. A Uroš je usta iz kreveta, uzuje kupus i prosto neci na glavu. Iz čista mira, da. I ja sam skočila njega, znači kukamo za hranom i on ustaje i prosipa hranu po glavi. Iz čista mira, ništa mu dačko nije rekao, čisto je sto. I ovaj dolazi iz... Sve ne zna necu, brati, svi na necu. Ali iz čista mira, ustaje iz kreveta, uzima se stola i njemu na glavu. I vraća se u krevet. Ajde, ne seri, nego ti iš Ivana, pa to nije samo Neca. Uroš napada nijuče, danas sa Semilom imam problem, znači nije samo to. Pa i mene isto napada. Sve redno. Uroš ima problem sa svima. Uroš danas sa mnom vežbamo, znači... Ja ne mogu da vam objasnim. Znaš koju pesmu mi pevamo, ono od 700 miliona tekstova? Svako, neću, svako ima svoj deo, dolazi 20 minuta pre nego što kreće program i kaže, ste naučili cijelu pesmu, kaže meni ša. Ako gledamo kao, ne razumem, kao moraš svo troje da znamo cijelu pesmu, kao uzimajte sada tekst i učite cijelu pesmu. Kaže, svi se prekure, znači se normalno. A nije ja. 10.070, jak je. Baš jak. Ja ne osjećam više. Meni on bolje, brat, nije mi LD, brat. Ovo je mi okej, brat. Nije mi jako. Naravno, pa dobro, kvalitetnije cigara. One LD bi ubi mi pluće, brat. Dobro, i to kad nemamo ništa. I pluće i grlo. Jo, ja začekam sutra da gledamo nastup. Ja ne, znaš koliko je meni sad frka da gledam. Ajde, ja sam ovo, vas ne bih lepi. Meni vaše najbolje. Meni je naše bilo najbolje. A znaš da ja nisam slušala Miću da peva? Ne, da si tela da uzmeš dve pljeskovice. Si tela? Ne, da si tela samo. Ajde, zakuni se. Ti si u bratu rođena. A ko ti to rekao, verovatno Ivan? Neko rekao da si ti video da je uzela dve. Ne, stavila je ruku bilo na kiju, ja sam onda pitač, evo, kako gledam čija je ruke, vidio sam te. Ne, majkim, ja sam tebi, ja sam gurnula ruku u ono i rekla sam ovo za mene, pljeskavici, ali ti rekao čekaj, ti dao si. Dao, nisi htjela, samo da ne zbog mene, nego ovako, nemoj da budeš tako povedan. Ljudi, alo, prestajte da pričate takve stvari, stvarno, nije nužno. Dobro, pitao sam, ti si izvini. Gledaj, ne, ja sam se, nemam ja opadeš. Ja sam bila tamo s druge strane stola i onda kad su stigle pljeskavice, nisam htjela da ustanem, sedela sam tu, kao što smo rekli, aj svi da sednemo. I onda je došao Peca, sedela sam na njegovom mjestu. Ustala sam, stajala sam tu. Tek kada su odavde uzeli Cveta je ustala sa mog mjesta tu, ja sam prišla s druge strane za stola, sačekala sam da se pomere, Ivan je krenuo da sipa sebi salatu, ovo ono, a mi svi stojimo iza i čekamo da uzmemo pljeskavicu. Kad su se oni pomerili, ja sam prišla, i tražila sam pljeskavicu. Nije mi njena, nego moja. Ko ti to rekao, majkice? Pa moja je, nije njena. Zaboravi, ajde. Nije tu da nisi, meni je bitno da nisi ti htjela. Pa ona je njeno podelila, ja imam moju. Ne, meni je glupo i da se grabimo svi. Ja sam čekala najkulturnije. Sviđan? Da.
E, ao, počeli, e, znaš šta je Petrući problem? Što mene ne mogu za moral da prozivaju ovde, samo žene prozivaju za moral. A ja, mene ne mogu, razumeš? I onda mi traže, a nisi, ne znam, ne znam, stvari su ti ovako, nisi uredna, grabiš se, kradeš cigare, znači lupetaju gluposti. Razumeš, hvataju se, ma ne, a znaš šta je to? To je... takav glup reality na ovom nivou, razumeš? Ja nisam uopšte, znaš, ono, to, znači, ni da se psujem, ni da se vređam, ni da, ono, znaš, nešto nekome govorim, ne znam ti ni ja kakve reči, razumeš? Ali oni gledaju taj njihov reality. Znači, da prozivaju žene za moral, da su prostitutke, da su ovo, da su ovo. Kad nemaju to onda, e, aj, ukrala je ovo, ne znam, ovakva je, ovakva je. Nisu me ovdje svantažno, isto. Ja sad ovo što pričam. Pa to su oni. Šljam, šljam. Gledajte ovo. Super je bilo, toliko mi je bilo drago zbog tebe. Ja sam svaki put tapšala i stvarno sam se radila. I drago mi je za ovog Aleksandra što dobio neku nagradu, baš bila super fora. Aha. Da, jeste. Tako da te čupri. Možda sam stavila ruku, brate, jer nisam videla... Gađenja. Šta od čega? Danas kad je Emil gađao. Baš mi je možda? Kažem odzak. A možda je to htjela Maja da me pita za pljeskavicu. A ovo? Čekaj da vidim gdje je Maja.